Ja sam Milošević Igor, višestruki silovatelj. Uzeo sam nož. Kuhinski nož tu što je bio u kuhinji i ona se probudila, kaže šta hoćeš. Ja onako u panici i reko čuti i ona čuti. Reko skide si i tu sam je silovao. Ja kažem sedni i ona sedne. Kažem ustani, ustani. Okreni se, okreni se. Nemam kajanje, imam jedno svoje potrebe i svoje nagone da ispunim šta god poželim. Ako se opirete, bit ćete ranjivi. Tada. Mogu da vas povredim. Ako sam ja naumio da vas silujem, jel me razumete sada? Ja ću to uraditi. Jel moguće da se neko potrudio da ovakve osobe imaju priliku da pričaju svoje priče, svoje zločine, načine na koji su to sprovodili? Da li ste vi normalni, jebeno? Jeste, bre, normalni! Alo! Jedina mala stvar u svemu ovome je sada, evo, na mom profilu, a ja apelujem, molim vas, na sve moje kolege koje će videti ovaj moj mikronervni slom, što nije mikronervni slom, da šeruju ovaj snimak. Molim vas, dakle, jedino dobro u svemu ovome je da makar sve neke potencijalno jer jel te bolesnike aktivan od 11. godine i se hvali, da ne vide kako bolesnik izgleda crko majci noćas. Noćas crko majci, što ne letim da ubijem kolima lepo i da idem da robijam ko gospođa. Bolesniku je mesto da lepo sedi u zatvoru i da u zatvoru trune i da crkne dok mu tamo dušu jeri, dok ga živog ne pojedu. A ne da sedi ispred kamere! I samo nemojte da mi kažete kako ovim nekome činim nekakvu uslugu. Jer svaka osoba koja misli da je ovo nekakva usluga je za ludnicu. Znači, lepo, ludnica, tapacirana soba, ludačka košulja, legneš i lečiš se, isto crkneš tamo takav poremećen. Uglavnom, ja se iskreno nadam da ovaj bolesnik više neće imati priliku za života nikome da nanese nikakvu vrstu boli. Bilo čijoj sestri, rođaci, prijateljici, majci, detetu, ne dao Bog. Ne samo on, nego kogod još. I nadam se da će policija raditi svoj posao kako treba i sada, kada već znate, čujete i vidite način na koji čovek govori o sebi i svojim delima, nadam se da vam je jasno da mu zaista nije mesto na ulici, nego u zatvoru.